Heck of fun. Evo ovde je klatiš pa klatiš, nema mufte ništa. Evo ga Žile. Žile, gde si? Ćao, sreća rad, Žile. Hvala da si mi živ i zdravo. Juče sam prolazio, još sam u Željuš. Rekao da svratim, pa nisam. Tu sam sad, radim catering, radim... Sve radiš. Svrati da reklamiramo, evo ga. I ovaj legenda. Čedave, pa ja i Čeda radim u kovezom. Evo ga, legenda. Tigrovci. Pošto mesto? Tripo. Jagnjetin. Nije li malo? Pa sve skupa. Malo je trebalo 4 dobro. Hajde! Hoće pinem. Ništa neću, ej, svuda gde me zaustave sve da pinem, će počnem da pevam. Prošle godine je bilo... Pa voli je vaše strane. Sve. 3200, a jagnjetine je mogla se nađi za 450 dinara, a sada 600 dinara. 600, da. Ti? Tumaram. Radiš? Borim se. Znaš kako se kaže, samo da ne biju. Sve pratim, sve gledam. Sve pratiš? Lajkujem. Ima li da zaplačeš nekad kad čutaš? Novo okruženje, lepši jaganci nego išto. Oho! To nešlo. Oho! Pozdrav! Zdravo! Pa će bude li odpečenje posle? Ne bude, prvoga slike da... Gde vi da mi kažete, vi ste kurjasi? Šta ide uz jagnje, pivo ili vino, ali pošteno? Nemoj što pijete pivo. Ajde, ajde. Ništa. Pa to bolesni sam. Najbolje vino. Vino, slažem se. Pivo je piće bez ideje. Da, tako je. Roze ili bjelo? Roze. Roze. I ja sam za roze. Prijatno. Ajde da vidimo kako ide. Još koliko pa će bude gotovo? Pa za jedno sat vremena. Gledaj ga, počelo da cvrči. Možda i pola sat će vidjeti. A kako ga poznaješ ti da je gotovo? Sekneš malo ili... Pa da, pa vidi se. Miriš, ja? Da. Se prodali sve? Da. Nadate se? Da. A ovaj malo već, velika su sva. Jes. A šta im radiš sad? Ma, skupljam ovo što izbija krv, razumiš i koji. A ovo nije li malo debelo? Ima malo. Evo ga pomoćnik. Ovo je glavni. A, glavni. Da. Krupčanka. Važi, brate. Idemo. Žile. Svaka čast. Ovde je pošteno. Ko hoće da jede, on se brkne i jede. Ništa. Ništa, hvala. Hvala. Opa! Ajde! Oho! Ajde! Pozdrav! Ćao! Ajde jednu za kameru! Za kameru! Idemo ovo! Čelem, čelem! Ajde! Ovo su legende, da znate. Ovo su... E, Zorčići, Zorčići! Ko su ti majstori? Vam si živjeli? Čelem, čelem, u dole dromeca, a na pile šukare romeca. Oh!
želeli smo i ti ja. Gotovo! Svaka čast. Ciao! Tu c'è camera!